radila ovakve stvari, spavat ćemo u njenom krevetu. Ja i ti. Kod nje. Kod tebe. Jel veliki šef zabranjuje nekome? Jel ovo privatni kreveti? Šta si ti donela kreveti šepeka? Izolacija, ništa. Dva dana. Ništa. Idemo. Ne idem. Ne idem. Ne idem, ja ću se boriti s njima s kvarnim forama kao oni sa mnom. Oni sa mnom kvarno, ja s njima kvarno. Što bi ja psovo, Đedoviću? Ja da psujem, da budem najgori. Pa oni to vole. Oni vole kad ih psujem. Jel ih onda perem na sitno? Znaš, na sitno ih perem. Što bi ja psovo? Oni kvarno, ja kvarno. Normalno. Nije Ana Spasojević kriva. Ana Spasojević nema pametnija posla pa gleda kod i gleda. Ko je kome pare ukro. Nego ova kao, e, o tome ti ja pričam, gledao je. A fokus na mene 4 kamere i Maja Marinković kamera 580. Ako. Što? Neću da spavam u izolaciji. Neću. Neću da spavam u izolaciji. Hoću tu između Ane Spasojević i Dakice. Šta radim? Ne kažem. Ne, ne. Pa do, kako nemaš problem, došla si radi para? Neš moć spavat. Pa dobro, moj problem. Pa jesu. Ja pa mogu jest. Da spavam koliko koli. I ja isto. I Dakica naša, vidio. Ona jedva čeka, ona kaže da ju gledam. Ona hoće svađu sa mnom ili s tobom. Evo nas kod Dakice. Majo, ti znaš da to nije istina i da koristi se. Na pogledu. Jako, a sad je pretvorila i od toga korištenje moje prilike, ne. Sad ćemo ima da puca ovdje, kad zaspu ima 3 sata da puca. Razumiješ? Pucačina kreće u 9. Do 9 se svađamo, od 9 do podne se jebemo. Evo da najavim odmah. Do 9 se svađamo, od 9 do podne seks. Ja sam došao sa solidarica sa kućom, evo neću ni ja spavati. To je to, medeni, legendo. Ne spavam u izolaciji. Ne idem, bebo, u izolaciju da spavam. Kad sam te molio da šutiš, da se ne svađaš sa našim bivšim partnerima, ti se svađala. Ne, ona namjerno radi i oni. Boli. Teško mi je. Teško mi je. A vama će biti teže. Filipe, ali ne drkaš Dalilu, drkaš celu sobu. Ali cela sobe, pola sobe drka mene, jel Maju napali da mene tuče? Ali drkaj Anu Spasović i Dalilu, sutra nas ostavi da spava. Kako da ih drka, matora? Veruj mi, brate. Ja izađem na novinare izmasakriran radi Ane Spasović i Dalile. Ljudi, ja moram biti u sobi, matora. Ja nisam nominovan. A braćo, ja nisam nominovan. Ja vas ne drkam. Pa moram vrisnut kad me neko uštine. Ne, ja idem sa svim dečkom. Naravno, ja hoću, idemo zajedno u izolaciju. Ajde, hoće, nominovan, ovo nije, brat. Ajde, vi ne vrisnite kad vam ovo ulovi prst u polugu. Slušaj, ti si nominovan, a on nije. Sad, koga najviše jebete, mene jebete ovdje pored nas. Odi bogati, mate, evo moj krevet ovaj kod vrata. A nije, ne znaš mi ni to, brate. Ne radi. Evo, ko ne bi vrisno kad ovako mu przavije? A? A? U! Ne magi. Ti moraš biti u izolaciji, ja ne. Ne, ne obećao sam ti, ali... Ne obećao sam ti, ne obećao. Da se neš svađat. Da se neš svađat. Razumiješ, ti si meni obećao da se neš svađat. Vidi na kvarno kao nasnovi se na mene agnječima laktovima. Kožeš? Nama. A? Nije ju niko objedio, ali to radi Ivani kad nema nikog u sobi, dok niko ne vidi. Pa to pa Ivani ušla u ulogu njihovu dela. Kao ona dvojica što se pravili, mi svi znali da su normalni, kao ja sam u nju, a na kraju stvarno postao. A normalno je bio, tako i ona normalna. Jebi ga, Ana Spasović kaže, gleda Dakica. Evo, idem ja sada perem zube, kad se vratim, molim za tišinu.
Još kad se ova naljuti, kad ova počne da žao mi par ljudi jedino tu u sobi normalni. Koji su normalni? Kojih? Eto, Medeni ustupi matoroj, molim te. Tamo, rehab, neka cura prespa. A, doći ćete, idem samo da spavam. Neće da spavaju, imate umor od radnog mjesta. Tam policija intervencija. Ne ide. Što radiš ovo? U ponedeljak spavamo zajedno. Ne. E, mogli smo spavat. Idemo, kreni. A! Neću. Obećali su i oni meni da neće raditi neke stvari. Prestani, kreni sam, nemoj meni ovo da radi. Sve okej, mi se tako družimo. A, to moraš da moli gospođu Dakicu da se ovo ne dešava. Ja hoću. Svoju komšu. Idemo za... Ako ovi ljudi hoće da trpe izživljavanja kada viknete niz ili neko, da im jebemo mamu, ja im kažem, mene boli kurac. Ni ti, ni Filip, car mi niste, ni ti rodi, ti pomozi Bog. Ja neću, hoću za lakciju. Odmah izaćete iz sobe da se ja ne bi pobila sad sa vama. Matore, ja moram spavat u sobi. Filipe, vajte drkate na sebe, te ne suvi čusti. Matore, ja... Ne moraš, ti si obećao. Ti si obećao. Matore, ja trebam, čekaj, okej. Molim te, odi u rehab kod Mike, ali ja moram ići u izolaciju da budem kažnjen. Medeni honorar. Ne, nego ovdje neko dusne, neko djebe od tebe. Ne mogu ne vrisnut, žena me ugrize i uštine. Idite u dnevnu sobu, brate, pa se drkajte tamo, ne zajebavajte. Obećao si, obećao si. Majo, ajde ću se, zvolim. Zapirajte, ma mene boli kurac za mene. Nego čutite kad neko drugi se dere u dusne. Majo, ajmo. Ja hoću, evo neka krenu. A idi ti, si nominovana. Ne, idemo nas dvoje zajedno, mi smo se tako dogovorili. Kaznit će čoveka, brate, kodi s tobom. Neću, kreni sa mnom. A bar zamolite ljude da ne rade onda ovo što rade večeras. E, ja vas... I znaš da će raditi uvek, ne pravi se ludi. Ali ja moram spavat u sobi, ženo. Ne moraš moći dnevno. Zašto moram u dnevno? Zato što imaš djevojku kako imaš, zato što imam odnos kakav jesam. Pa zato što imam djevojku kako imam, što ljudi ne ispoštuju da ne rade. Evo, ja vas molim, Matora i Mateja nek idu u rehab kod Mikija. Molim za tišino. A jebi ga, Bane, zamisli kako je meni svaki dan. Molim za tišino. A zamisli šta oni meni rade svaki dan. Kreni sa mnom, namjerno ovo radi, Đubreno, namjerno tražiš priliku. Tražiš priliku, obećao si mi, neću ti šta. Neću ga. Obećao si mi, zašto neću? Obećao sam ti da nisi radila neku stvar. Pitam zašto neću, zašto tražiš izgovor? Zašto tražiš izgovor, pitam te, zašto tražiš izgovor? Molim. Molim. Daj, druže, ja svaki dan 8 sati stojim za stolom i pričam, jebu moj mora. Obećao si mi da ćeš ići sa mnom, kupit ću honorar, obećao si mi. A, ne lomi mi prst. Obećao si mi. Aj, ustani se sad. Ovako, da vam kažem nešto. Sad ću izać i otiću. Sljedeći put, kad nekoju bude lago, da ja bih sutra na novinarima bio masakriran, pun modrica, istinu govorite uvijek. Kad doćete, šta god radim, ako istina. Kogod bude lago, Maju Marinković, da dođe do toga da budem prebijen, nećemo ljudi spavat. Doživljavat ćete teroristi koji... Ja nemam ništa sa to, tako da ispoštujte me. Je li ovo slučajno sa što se seli po Lenin pored Dalile? Dalila, ova njena reakcija uopće nije kako treba. Jer gle ovo, jer kao Šatro čuti ovo, prija i njoj ovo, jer kada neko hrče, ona ide od kreveta do kreveta, čak dođe i do ovde, nemoj da hrčeš kao. A sad trpi, ne znam zbog čega trpi. Znaš zbog čega? Zato što je bitno da ona u centru, na bilo koji, ona kad je vidjela da ne može dobiti moju reakciju, napala je Maju sa stola. Rekao je meni Zola, nisam jer Zola kaže i non stop, ti si luda, nisi normalna, luda. Jebe ju, jebe dok ju ne izjebe. Ja ću otići sad radi vas, ali neću vas 40 nešto da trpi ono što ću ja trpiti sad u izolaciji. Nema problema, ali ljudi, nemojte se služiti tim stvarima. Ako nekog muvam, gledam, pričam, prilazim,
Nema problema, reagirajte. Ti je bolje ovdje, ostate, nemoj ja da trpim. Ali mi, e vidi, nemoj što je što mi ne jebemo sistem kad ti tražiš milost za stolom. A sad mi od tebe. Ja ne tražim. Tako je, tako je. Tako je, Marko. Stani, Miki, sekundu. Što se mene tiče, skačite. Ne jebu živu silu kad meni treba, kad vide da sam ja u ludilu, kad ja nakon dva dana nepoštovanja ove kuće dođem, jebu me kosanjsku kozu. A sad ja trebam ne jeba druge. Sad treba kolektivnu odgovornost. Tako, sad je kolektivno. Nema problema. E, zato meni ne smeta. Zato nema zato problema, ja ću ispoštovat kolektiv. Zato što nikad neću imati milosti ni prema kome, tako da mi ništa ne smeta. Simpatično, uopšte Maja nije simpatično, ona samo što ne zaplače. Ko je zna? To je istina. Tako da... Nije Maja, ne radi ovo, da, što se njoj... To radi. Da, da. Nego što ona ne može da ja ne legnem sa njom. Da. Nema njoj to u glavi i zacrtano i može ga jebat. Tebi. Dobro, jel se možeš zamisliti da legneš sad samo u izolaciju? Ne, jel si luda? Tako je, luda sam. Kužiš? Razumiješ? A oni znaju da je luda pa namjerno. Idu na ludoga. Ko? O jebeš Zolu i Nevenu, glavno da gruja ne jebe. Aj, sad se spakuj, sad idi, a drugi put nek ljudi... Istinu joj recite uvijek. Razumijem. Ne, nego ja sutra na novinarima izmasakriran. Jel sam šatro gledao u nekoga? Jel sam šatro van kapije? Ja dobijem 5 čaki u glavu, jel sam šatro van kapije se nekom obratio? E, kurac, kod gospodične drugi put u krevet. Razumijem. Do 9 maltret, od 9 do podne švedski akcioni. Razumiješ. Pa ćeš vidi da li će laga drugi put. De lemur. De lemur. U pizdi materinoj, u šupak sam ga naguro. Laku noć. Evo ti ga tu na kauču. Delemo. Evo ti ga na kauču. Lagano na spavanje. Dan ispunjen, jel' tako? Nije. Da, ne, ne. Vidi ovo, jel' mi plavo? Ne, si normalno. Da, boli me obraz, tu oko. Svega mi, sve, di su mi naočare? Sedla sam ti i tamo, u korpicu. Kvarna, ko zub. Ko? Ti? Ko? Nisam, mama moja. Nisam, budala, kunem ti se u sve na svetu, ja čutala. Ona mi dobaci, ti se luda, psihopata. Ne znam, odi mi napraviti se da vidi tu ovu bocu, da se presuču. Nećemo, Miki, ba kak. Gde je Cedevita? Zbog Pekija. Gde? Zbog Pekija. Jeli? E, a slušaj ovo. Kunem ti se. Oni kao Ana Spasović, on gleda ono, ja čutim, jer ko namerno provocira, neću reći da mu kažem. I ja čutim i Dalila, kad je videla da nije dobila reakciju ovako meni. I sve tiho da niko ne vidi. I Zola sedi pored meni i ja mu kažem, gledaj šta radi. I namerno tako 2-3 puta. Što se njemu to da se obio odmah? Nisam mu ništa uradila, nego se ja posađala s njom. Ja kažem, dečko te odjebio, ne da je htio bude s tom, bio bi. Dobro, mani u pičku materiju sad. Pa, nemojte se ono svađati. Ma jok! Gde si? Joj, sad ću ja. Haos, Petre, haos. Znaš koji šo u kući, ti ne bi verovao. Majke mi. Ma, ti ne sotaš. Otišli smo legli da Lili u krevet. Ko bre? Car ja. Majke mi. E, sad će to doći. Ma, ušta. Ja prosula sam sok, ništa ne vidim. Znaš ti ko je cirkus? I šta? Da. Jebe. Kulim ti se. Legi tamo na bižnji. Šta ti iz kreveta? Cirkus, cirkus. Što bi znam, znam, laže kako gleda, onda kao meni se ne obraća. I onda mi viče psihopatu. Sada si sam. A ja reč nisam rekla.
Viš da pecka namerno? Namerno, da. Namerno vas ide. Da. Prlži. Malo sam prosula tamo u mraku, ništa nisam videla. Nego gledo, pa koliko traje taj hod od WC-a do mimo pušione da bi ja gledao. Da. Čekaj da malo sprestan. Ajde, Mići mi se sočio bar da zapalim čovjek on u miru ovdje ispred, da ti ne vidim tu pačurinu. Idem da piškim. Ne mogu da zaspijem. Što da? Da se naviku na mirnoću. Na mirnoću? Da. Ne, nisi naviku, nisi naviku. Nisam naviku. Pa da, trebao si malo da budeš tamo da vidiš ti koji cirkus bio. Ja ne smijem ja tamo.